Sveti Sava je naš prvi književnik. To nije, to naravno da nije, on uopšte nije ni književnik, to je naravno jasno. On je napisao ni bajku, ni pripovetku, on je napisao ni roman, on nije napisao... Napisao je Žitije svog oca Simeona Mirotočivog. Nije ni aforizme, ni dnevnik i tako dalje. On po definiciji ko je književnik, on nije napisao ni jedno književnog delo. A Žitije Svetog Save, Simeona, Svetog Simeona, pa to bi teško moglo da se... Znate, kad vi napišete ono što se sad moderno zove CV ili biografija, to ne može da bude književno delo. Znate, to bi trebalo da bude dokumentacioni. Rad kod njega čak nije ni dokumentacioni rad, kod njega je to jedan panegirik ličnim osobinama Stevana Nemanje, njegovog oca, gde on u Stevana Nemanju projektuje one osobine koje bi trebalo da ima anđel. Tako da je on svog oca proizveo u anđel. A zaboravio je da kaže sve ono što će njegov brat Stevan Prvovenčani da napiše u stvarnoj biografiji Stevana Nemanje, šta je sve Nemanj bio i šta je sve rušio i kako se ponašao. Stevan Nemanje je držao mač u ruci, a sve drugo veoma, mnogo, mnogo manje. Dakle, Sava u stvari nije napisao pravu biografiju.